Usvajanje novog zakona o stanovanju i održavanju zgrada koje se očekuje do kraja godine trebalo bi da obraduje savesne vlasnike stanova i pre svega uvede red u ovoj oblasti. Njime bi trebalo da se stavi tačka na problem urušenog stambenog fonda i saniraju fasade i ostali zajednički delovi stambenih zgrada u Srbiji. To očekuje Ljiljana Marinković-Gerlah koja živi u Pigovoj ulici u Čačku. Ne može da one koji stanuje na četvrtom spratu i ne na drugom spratu da kaže šta me briga, krov je propao, ne interesuje, meni ne kisne. To ne može. Ako je fasada nije urađena, šta me briga, to me ne interesuje. Znači, svi ćemo u gradu da plaćamo jedan fond, pa će jedna zgrada jedne godine da se reši, druga će druge godine da se reši. Znači, to je to što treba da komuna odredi da će da se novci da idu i ko će to da sa tim reguliše. U Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture koju radila ovaj nacrt zakona kažu da je cilj da se uspostave efikasne mere za upravljanje i održavanje zgrada. Jedna od njih se odnosi i na obaveznost vlasnika stanova da plaća i održavanje zgrade, ali se uvode i mehanizme kontrole kako i zašto se troši novac. Ovim zakonom pokušavamo da uvedemo jedan efikasan mehanizam da će se takvim odlukama o troškovima dati snaga verodostojne isprave koje će moći da se sprovede po postupku zakona o izvršenju i obezbeđenju koji je predviđen za usluge slične komunalnim. To sada rade privatni izvršitelji. Dakle, na vrlo brz i efikasan način će morati svi da svoj novac stave u zajedničku kasu i na taj način ćemo povećati odmah i fond, jer će morati svi da daju novac. Predsednik Skupštine stanara predviđa nacrt zakona, sada će biti profesionalni upravnik i on će imati tačno određene nadležnosti. Ovaj zakon predviđa mogućnost naknade i upravniku, ne samo profesionalnom upravniku, nego upravniku kao ranijem predsedniku zgrade. Dakle, stanari zgrade se mogu organizovati tako da motivišu malo više tog čoveka sa određenom vrstom visinom naknade koju će sami odrediti. U Čačanskoj gradskoj stambenoj agenciji kažu da je ovo dugo očekivani propis koji bi trebalo da reši brojne probleme u ovoj oblasti. Mi očekujemo da naš osnivač grad Čačak, nakon što ovakva ili eventualno malo modifikovana zakonska rešenja budu u Narodnoj skupštini Republike Srbije i usvojena, nam poveri održavanje stambenih zgrada u gradu Čačku i mi bi, ukoliko se to dogodi, bili transformisani iz javne agencije u javno preduzeće. I smatram da oko toga neće postojati nekih ozbiljnih problema, imajući u vidu da je Gradska stambena agencija već dugi niz vremena unazad se kandidovala kod svog osnivača da nam se ovakvi poslovi i radni zadaci povere. Ako se nacrt zakona o stanovanju i održavanju zgrada usvoji, Skupštine stanara bi dobile novo ime stambene zajednice. Tačnije će se odrediti i obaveze i nadležnosti lokalnih samouprava i države, javni interes, čime će se utvrditi njihova obaveza da izdvoje sredstva za ostvarivanje tog javnog interesa. Javnu raspravu u Čačku su organizovali Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa Privrednom komorom Srbije.